Zahvaljujući postignutim uspesima na takmičenjima iz prirodnih i društvenih nauka, jedan od ovogodišnjih dobitnika Svetosavske nagrade je i mala maturantkinja Jana Krupniković. O značaju ove nagrade istakla je. Veoma sam zahvalna i za mene ova nagrada mnogo znači. U tom smislu velika je čast i generalno motivacija da nastavim dalje. I mislim da je to pokazatelj da se rad, trud i ta neka upornost i ta neka želja za uspehom i sam uspeh veoma ceni. I samim tim je to motivacija da se dalje nastavi tako za mene i za sve ostale. Nakon završene osnovne škole planira da upiše gimnaziju. Informatičko odeljenje konkretno. Ima dosta opcija i eto, ja se još nisam tačno odlučila, ali eto, to je neka moja želja i volela bih da ipak, imala sam i neke druge opcije, ali bih opet volela da ostanem u našem gradu. Tokom priprema za takmičenja, slobodno vreme provodi sa porodicom i prijateljima, za koje navodi da su je najveća podrška. Kada krenu takmičenja, meni čak to i ne deluje kao toliko mnogo i onda te kasnije shvatim koliko je zapravo rada potrebno. Ali generalno, naravno da mi pomažu svi moji nastavnici. Ja sam veoma zahvalna direktorki naše škole i svim svojim nastavnicima na velikoj podršci. I nastavnici su zaista, svi moji nastavnici su izdvojila zaista mnogo vremena za rad sa mnom. I eto, isplatilo se na kraju.